Ako imaš osjećaj da trenutno prolaziš kroz pakao, ako se osjećaš konfuzno, patiš i ne možeš da vidiš izlaz iz tvoje situacije, imaš utisak da se vrtiš u začaranom krugu, onda je ovaj video za tebe. Želim da ti u ovom videu dam olakšanje koje ti je potrebno, da ti dam smjernice koje ni ne znaš da su ti potrebne i da podelim sa tobom iskustvo koje će ti sigurno pomoći da se osjetiš mnogo bolje. Pre svega želim da se naravno predstavim kao i uvek ljudima koji su ovde prvi put na kanalu. Moje ime je Irena Ždonja, zdravo svima. Nije mi bilo neko vreme, fokusirala sam se na neke druge stvari, ali mi je svakako nedostajao YouTube, koji inače najviše volim zapravo od svih socijalnih mreža. Inače, na ovom kanalu delimo sve vezano za manifestaciju, reprogramiranje uma, odnosno mindset, za intuiciju, transformaciju, uopšte lični razvoj i duhovnost. I ono negde što sam danas, da kažem, inspirisana da podelim jeste prvenstveno i neka moja, da kažem, intuicija, naravno, a i nešto što sam pročitala o zakonu suprotnosti i što sam čula na YouTube-u. Ne mogu da kažem da sam nešto dosta istraživala o tom zakonu, tako da odmah želim da se tu ograničim, ali ja uvek nekako gledam da učim iz svog iskustva najviše i mislim da je to ono što ljudima najviše i koristi. Dakle, kada se dešava, da kažem, taj kontrast, to znači suprotno od onoga što mi želimo da manifestiramo, jel te? Znači, želimo da imamo mir, da imamo sreću, da imamo jedan lep život, ispunjen život, ali trenutno prolazimo kroz neki pakao. Šta se dešava u tom trenutku? Ja sam osjećala da se meni stalno vrti ista priča, isti ljudi. Ljudi me ne poštuju, na poslu me ne poštuju, nijedan posao mi se ne sviđa, i brzo dajem otkaze, toksične veze, manipulatori, vikad reka, znači stalno iste situacije koje su bile obučene u druge ljude. To je to. Zašto nam se to dešava? Pa zato što mi stalno pričamo tu priču, potvrđujemo, kupamo se materijalno u tom osjećaju žrtve, nešto iz toga dobijamo, ovo je sada ključno, mi uvek nešto dobijamo od te naše patnje, bilo da je to anksioznost, bilo da su to panični napadi, bilo da je to tuga, bes, depresija, mi imamo neke benefite. Tako da, znači, neke benefite imamo, jel te? I dok sam ja bila u tom osjećaju žrtve, i dok su mi se ponavljale konstantno iste situacije i stvari, ja sam se osjećala sve nemoćnije, sve udaljenije od sebe, bila sam užasno ljuta na ceo svet, nisam razumela zašto se to meni događa, užasno sam bila ljuta. Evo sad, tačno mogu da se setim koliko sam ljutnje nosila u sebi. Ali šta hoću da znaš? Vidim te, razumem te, saosećam sa tobom i znam koliko život može zaista da nam nekad zada udarce, ono što ljudi kažu, život mi daje udarce, ali hoću da budeš svesna da ti se život neće promeniti ako ne osvestiš ovo o čemu budem pričala u ovom videu, a to je upravo zakon suprotnosti koji kaže da bismo znali da mi želimo svetlost i da bismo spoznali svetlost, mi moramo prvo iskusiti ono što je suprotno od svetlosti, a to je tama. I dakle, kako ja to vidim, već sam objašnjavala u jednom od mojih objava na Instagramu, ja to gledam kao video igricu. Znači, mi smo ti koji odlučujemo koliko ćemo se zadržati na nekom nivou. Evo tako, znači, niko drugi ne utiče. Ako igram Super Mario, treba da spasim princezu, postoje oni neki drugi likovi, sad sam zaboravila koji. Nebitno, ja sam ta osoba koja utiče na to kada ću preći taj neki nivo. I šta se dešava? Pred kraj svakog nivoa, kad treba da se otključa novi nivo u videoigrici, postoji onaj jedan period kad postane jako teško. Imamo više nekih prepreka, treba da spasimo princezu, zver je postala još veća itd. itd. E sada istu tu analogiju prenesete u život. Znači, ti hoćeš da odeš na jedan više nivo svijesti, na jedan više nivo postojanja, gde ta verzija tebe živi, taj život o kome ti svakodnevno maštaš. I ta verzija tebe već postoji.
i taj život već postoji. Znači, ništa mi, da kažem, ne kreiramo iz nebuha, ono, ni iz čega što se kaže. Ali, sve dok se ti vrtiš u ovom vrtlogu, dok je to sve suprotno, dakle, i gledaš u to na taj način da se osjećaš kao da si žrtva, to može da potraje. Znači, ja nisam od onih ljudi koji kažu na kraju kiša dođe sunce, ne dođe sunce ako ti ne odlučiš da vidiš to sunce. Znači, ti moraš u ovoj situaciji, koliko god bolna bila, koliko god strašna bila, da uzmeš svoju moć, da prestaneš da kucaš na pogrešna vrata, da tražiš ljubav i pažnju na pogrešnim mestima, da očekuješ da će roditelji, sestra, brat, partner, da ti kažu, jao, da, vidi koliko si stvari pretrpela, evo, sve ću da ti dam sada. Ne. Jer sve dok očekuješ od ljudi ono što oni ne mogu da ti daju, znači, ne govorim ovdje da nešto njima fali i da su oni zli, ti ljudi od kojih ti tražiš to što ti je potrebno, oni jednostavno nemaju kapacitet i ne mogu to da ti daju. I jedina osoba zaista nad kojom ti imaš odgovornost, koja može to da ti da, si ti sama. Znači, ja se sećam tog osjećaja žrtve i sećam se koliko sam bila ljuta i na svoje roditelje, i na sestru, i na brata, i na sve ljude oko sebe, i na ceo svijet, i na ono, i na Boga se više ljutiš. Zašto sam ja ovo sve zaslužila da mi se sad dešava, ne razumem. Ali opet ponavljam, to su lekcije koje mi moramo proći. Mi moramo na tom nivou na kome se sada nalazimo da prođemo kroz taj deo, da prođemo kroz sve to suprotno, da radimo na sebi, da naučimo te neke stvari koje treba da naučimo, da steknemo neke veštine koje bismo trebali da steknemo. I tek onda, kad spasimo princezu, kad ojačamo, kad dobijemo i ovaj mač i ovaj oklop, e onda se otključava novi nivo. Na novom nivou naša defaultna vibracija je viša, mi vibriramo na jednoj višoj frekvenciji i jednostavno naša svest je viša i mi doživljavamo i svedočimo mnogo lepšim stvarima u svom životu. I onda ponovo dođe period, idemo na sljedeći nivo. Tako ja to tako vidim, ne kažem da je ovo, da kažem da vi ovo morate da usvojite. Ja ovim videom zaista želim onako kao prijatelj da sednem sa tobom i da ti prenesem kako ja to vidim, kako ja to doživljam, kako je meni bilo. I da ti iz toga uzmeš ono što je tebi potrebno da čuješ. Dakle, ovo nije nikakva edukacija o zakonu suprotnosti ili ne znam ni ja šta. Ovo je bukvalno kao prijatelj prijatelju. Dakle, ja razumem da ti je teško, opet ponavljam. Razumem da su stvari jako loše trenutno, razumem da su te ljudi povredili, ali ja ti ponovo ponavljam da bez obzira na sve to, ljutnjom, osvetom, mržnjom, kidisanjem, histerisanjem, nećeš postići ništa. Nećeš postići ništa u smislu da misliš da ćeš nekako da vratiš tim ljudima, da vratiš tim ljudima koji su te povredili. Ne. Prava stvar koju sada možeš da uradiš jeste da prvo, pod broj 1, prihvatiš. Prihvatiš situaciju, prihvatiš svoje osjećanja, prihvatiš sve. Znači, uvijek je prvi korak, ono što ja učim na svojim programima, prihvatanje. Ne guranje emocije sa strane, već prihvatim. Ja sam sada jako ljuta i jako tužna i meni jako teško zbog svega ovoga. Sljedeći korak jeste da promeniš perspektivu. Kako mogu ove stvari da vidim drugačije? E, to je ono što će tebe dovesti na sljedeći nivo. I jedino ti to možeš da uradiš. Znači, kada sam ja bila u tom osjećaju žrtve i kada sam prvi put rekla sebi, ne, dosta je bilo, dosta mi je svega, ja ne želim više da budem žrtva u svom životu, ja želim da preokrenem svoj život. E, to kada osjetiš, tada kreće da se mijenja tvoj život i tada se otključava taj sljedeći nivo. Znači, ne mislim da sljedeći nivo sam po sebi dolazi, mislim da ti moraš da prođeš kroz taj jedan period. Naravno, ne kažem da taj period treba da traje, ne znam ja koliko. Ne, on uopšte ne mora da traje, ali to bukvalno ti odlučuješ. Kada ti uzmeš tu moć u sebi, koju imaš u sebi, kažeš, udaljavam se od svega ovoga.
od svih ovih ljudi ne kucam više na pogrešna vrata, ne tražim ljubav i pažnju od narcisa, manipulatora, od ljudi koji nemaju kapacite, koji nemaju emotivnu inteligenciju ili koji uostalom ne žele da mi daju. Ne žele. Znači, to je bila ogromna lekcija kad sam shvatila. Ne žele da mi daju pažnju. I onda sama sa sobom staneš i kažeš, ok, kako ja mogu da budem glavni akter svog filma sada? Da preokrenem sve ovo što me ljuti, sve ovo što me plaši, sve ovo zbog čega sam tužna i da iskoristim tu energiju, da je preokrenem i transformišem u gorivo koje će mi služiti da preokrenem te stvari koje mi smetaju u svom životu. Da oprostim sebi što možda neke stvari nisam uradila kako sam želela, što možda nisam ispala čovjek u nekoj situaciji, da oprostim drugima jer svako ima svoj put, svako ima svoj duševni put. Svako je u svojoj video igrici, svako ima svoje lekcije i mi se moramo baviti sobom, isključivo sobom. I to nije sebično, čak suprotno. To se ne misli, bavi se sobom, nemoj da razmišljaš o drugima. Ne, nego nemoj da se trudiš da mijenjaš druge ljude, jer samo ako promeniš sebe, ljudi i situacije oko tebe će se promijeniti. To je zakon. Znači, to je 100% istina. A zakon suprotnosti nije od ono od Voše pisao u svojim knjigama, on govori o tome da dakle, mi moramo da kažem iskusiti tu, dakle, tamu i stvari se mogu čak pogoršati, to imate i u tarotu, onaj tower card, znači tower moment. Znači, urušavaju se stvari oko nas da bi se napravio prostor za nešto novo. Znači, ti moraš da raskineš sa sada ovim dečkom sa kojim si raskinula, da bi se pojavio onaj dečko koga ti zapravo želiš. Ti maštaš o tom nekom princu, na belom konju, ne znam ja kakav je, a ovaj trenutno to nije. I bez obzira koliko ti želiš da on to bude, budi, on to jednostavno nije. I ako zaista upijaš ove poruke koje ja prenosim ovim videom i skontaš ovo, ceo život će ti se promijeniti. Ako si dala otkaz na poslu ili dobila si otkaz i patiš zbog toga, taj posao o kome ti maštaš, ta svrha, taj poziv, ta karijera te čeka. I zato je upravo i morao da se napravi prostor da bi taj posao mogao da dođe. Moraju stari sistemi, stari paterni, stare verzije nas moraju umreti. I to je ono što tebe boli, ta transformacija je bolna. Ali ako prođeš kroz nju, ono što kažu, the only way out is through. Ako prođeš kroz sve ovo, setiš se ovoga što sam danas rekla, da u sebi imaš moć, da si ti odgovorna za svoj život, da ne kucaš na pogrešna vrata, da ne tražiš ljubav i pažnju na mestima gde ti je neće dati, već da je daš sama sebi, da budeš nežna prema sebi, da oprostiš sebi, da oprostiš drugima, da prihvatiš emocije, da razumeš svoje emocije, da prihvatiš to sve kroz što sada prolaziš i da imaš jasnu nameru i cilj gde je to gde želiš da ideš i da na kraju ono najbitnije imaš veru. Imaš veru u svoj put, imaš veru u svoj proces, život je putovanje, da imaš veru da to dolazi. Iako sada tako ne deluje, da se setiš da baš upravo što se sve urušava, ono kad kažu, prijatelji me više ne razumeju, na poslu sve se, i bez dečka sam ostala, pravi se novo temelje, to se upravo, nije da ona odvoše čoveče, za 5 dana mislim da je iskupio, znači žena ga ostavila, bankrotirao, ostao na ulici da živi i našlo mu se sa autom, joj, ja mislim, saobraćaj, ne znači, ruči, haos neki mu se desio. I on je čovjek sada autor svjetskih bestsellera, knjiga, promijenio je hiljade milijone života ljudima. Dakle, zaista prigrli ovo. Ovo je vrijeme transformacije, te čekate taj bolji nivou, a na tom boljem nivou, ali ja mogu da kažem iz svog iskustva, da sam znala da će ovako živjeti, da mi izgleda, ne bih sigurno toliko patila. Mnogo sam patila u svom životu, stalno sam plakala, stalno sam bila nešto tužna i ljuta i stalno su neke stvari se oko mene urušavale i dešavale. Ali što je ključno, da kad sam zaista preokrenula to sve, ja zaista više ne svedočim tim stvarima. I sada, što je ono što je najbitnije, desi se meni kontrast, desi se meni pad, desi se meni da
sam očekivala da će imati više klijenata, više novca, da nije pošao kako treba i mama, tata su bolesni, nije važno, to su sve životne stvari, znači dešavaju se i meni sada takve stvari. Ali ja na ovom višem nivou, u ovoj videoigrici, sam otključala jedan novi mindset, jedan novi sistem uverenja, jedan novi sistem način postojanja, da ja kad mi se to desi, ja kažem, ne znam sada, ne vidim razlog, plaši me sve ovo, ali verujem. Verujem u Boga, verujem u univerzum, verujem u višu svijest, verujem u svoj proces, verujem u svoj put, verujem sebi. I znam da se ovo dešava za moje najveće dobro i da ću jednog dana vidjeti i shvatiti zašto. To je kao ono kad s nekim raskinete, pa tek posle nekog vremena, aha, hvala Bogu da sam raskinula sa tim idiotom. Milion puta vam se to dogodilo, sigurno sam. Dakle, taj isti mindset koji imate tada, to je potrebno da imate sada. I ja to gledam, još jednu analogiju bih podijelila, to je kao kuća koja se sada ruši i gori i vi plačete i patite i držite se za glavu i čupate kosu, a nemate pojma da se jedna ogromna kuća sa bazenom, sa ne znam kolikim brojem soba, gradi. U izgradnji je ta vaša kuća. E ja vas sada pozivam da verujete dok ne vidite. Jer lako je verovati kada sve ide kako smo mi zamislili, kada sve ide glatko. Prava vera se krije u tim trenucima, kada ne ide glatko. E, tu se jača vera. Ono kad kažu po muci se poznaju junaci, tu se jača vera i tu se vidi ko je ko. A ta vera će te dovesti do takve kuće, do takvog jednog nivoa koji nisi mogla ni da zamisliš da postoji. Zato nema razloga da brineš, nema razloga za brigu. I eto, nadam se da su ti ove poruke značile. Napiši mi u komentaru da li jesu, kako jesu. Ako imaš nekog prijatelja ili nekog ko prolazi kroz ovako nešto, ja bih te pozvala da mu podeliš ovaj video. Jer zaista kroz svoj rad, kroz svoje programe, kroz svoje coachinge, kroz sve ono što radim sa svojim klijentima i kroz generalno Instagram i TikTok i sve ostalo, zaista se trudim da objasnim ljudima da ne moraju da pate. Ne moraš da patiš i ne moraš da čekaš od drugih da ti daju to što ti treba, već to možeš dati sebi. I to je ono što je ključ. Eto. Šalje veliki pozdrav ako hoćeš da me pratiš na Instagramu, na TikToku, delim svakodnevno storije, možemo da se bolje upoznamo, možeš mi pisati također i na moj mail zdranjeirena4@gmail.com. Vidimo se sljedećeg utorka.